Dušan Dojčinovski je ekonomista po struci, ipak slobodno vreme koristi na kreativan način. On piše poeziju i kaže da inspiraciju pronalazi u svom okruženju i svakodnevnim dešavanjima. Od uvek sam imao tu neku sklonost da pišem, da crtam, da se bavim plesom, ali nekako sam skroz drugi životni put izabrao. Ja sam diplomirani ekonomista po struci, ali u poslednjih dve godine posebno se bavim pisanjem poezije. U dobu pandemije koronavirusa, kada su književne večeri otkazane, mnogi umetnici su pronašli inspiraciju za nova književna dela. Poezija je zaista lekovita u ovom periodu zato što možemo da se posvetimo sebi, da iskažemo osjećanja na jedan način koji nije možda tako jednostavan, ali opet toliko mnogo govori. Jer u ovo doba bude dosta tih pesničkih druženja, promocija novih knjiga mojih kolega, ali za sad eto preko društvenih mreža se uglavnom kontaktiramo, objavljuju se tamo pesme na nekim zatvorenim grupama i tako nekako čekamo da sve ovo prođe i ja se nadam postane ružna prošlost. A po mom mišljenju knjiga ne može da bude zamenjena društvenim mrežama, ali bar na neki način da publika eto oseti da i dalje postoje stranice i ljudi koji i dalje pišu te pesme. Bez obzira na okolnosti, književnom stvaralaštvu bi trebalo posvetiti pažnju jer čitanje je jedan od najboljih načina da se kvalitetno provede slobodno vreme, poručio je mladi pesnik.